Zdravo svima, ja sam Miloš, hvala što nam se pridružujete u 6. epizodi podcasta Impuls Startup priče. Posvećeni smo uspešnim startup pričama i ova je jedna od njih. Smart Watering, sistem daljinskog navodnjavanja i đubrenja putem senzora koji čuva tvoje voće, obezbeđuje dobar prinos, štedi ti vreme, štedi ti novac, štedi ti vodu i đubrivo. Gazdinstva i proizvođači koriste ovaj sistem za automatizaciju navodnjavanja i đubrenja. Montira se na postojeći sistem za navodnjavanje, u voćnjak postavljaš senzore koji mere sve što ti je važno, preko mobilne aplikacije dobiješ kompletnu sliku koja ti omogućava da pratiš podatke u realnom vremenu. Lazar Jovanović, osnivač i CEO Smart Watering Solutionsa, naš je gost danas. Lazare, zdravo i dobro nam došao. Bolje vas našao. Hvala. Lazare, pristup poslu je domaćinski. Lazar kaže da je tu da sasluša sve svoje klijente i saradnike, jer u poslu je bitno prvo kakav si čovek. Za ovog CEO-a nema ništa draže nego kad mu kupci kažu obavezno mi se javi kada navratiš u naš kraj. Dosta toga sam rekao, Lazare, u uvodu, ali volimo i da našim gostima damo šansu da se sami predstavite, tako da, eto, zamolio bih te na početku da nam se predstaviš. Pa hvala, ništa, ja sam Lazar, osnivač startupa Smart Watering, već neke 4 godine radimo na razvoju te neke ideje za pametno navodnjavanje, kao što ste i sami rekli u tom uvodu. Prvo, hvala vam na lepom uvodu. Posao je takav i branša je takva da pristup ili mora biti domaćinski ili nema posla. Tako da to je neka naša parola od starta, toga se držimo i to je otprilike to. Ukratko, čitavu ideju o razvoju Smart Wateringa sam dobio sasvim spontano kad sam 2017. godine zasadio lešnik u mom rodnom mestu u Malom Zvorniku, pa smo cimer iz doma i ja seli i napravili neki, da kažem, prvi prototip tada tog sistema koji je radio putem SMS poruka i onda posle smo tako malo pa malo krenuli u promociju, vidjeli da to ima neki potencijal na tržištu, iako u tom startu nismo uopšte imali predstavu da će od toga biti proizvod firma, da će to neko da kupi, da koristi. Nama je to bilo onako interesantno, studentski projekat, međutim bilo je veliko interesovanje i eto, krenuli smo u promociju, posle otvorili firmu i sad imamo preko 70 što kompanija, što manjih proizvođača koji koriste razne oblike naših sistema. Sjajan uvod, lepo si ovo ispričao. Pre nego što počnemo priču o vašem startupu, zanimljiva je priča o samom početku koju si sada ispričao, kako ste došli do same ideje. Voleo bih sada da čujemo onako ukratko kako radi Smart Watering Solution, to je Smart Watering kao sistem u okviru startupa Smart Watering Solutions. Da, sada je to jedna, da kažem, mi to kažemo hardware povezan na cloud koji pomaže proizvođačima voća da potpuno automatizuju sistem za navodnjavanje kap po kap. Šta to znači? To znači da se u polje postavljaju neki uređaji na koje se povezuju senzori, oni preko mobilne mreže, preko 2G, 3G signala komuniciraju sa aplikacijom u cloudu, gde se ti podaci skladište, na osnovu kojih se prave preporuke, na osnovu kojih se radi analitika i korisnik isto sa mobilne i web aplikacije može da upravlja navodnjavanjem, da dozira đubriva i da prati sve parametre na jednom mestu. U principu jedna IoT platforma za pametno navodnjavanje. To je Smart Watering danas. Sjajno. Ko su vam sve klijenti, Lazare? Pa onako to je, da kažem, šarenoliko prilično. Klijenti su nam
neke i naše najveće kompanije i najveći proizvođači hrane, kao što su recimo Delta Agrar i MK Group, ali i možda najveći deo klijenata su proizvođači voća. Prvenstveno proizvođači borovnice, lešnika, jabuke, koji čine možda 80% naših klijenata. To su što porodična gazdinstva, što neke manje, tako da kažem, to se zove SMEs, mala i srednja preduzeća koji imaju do 5 hektara neke proizvodnje. Njima se ovakav sistem pokazao kao efikasan, isplativ, i uglavnom su to neki korisnici. Prvenstveno proizvođači voća koji koriste sisteme kap po kap. Razni su benefiti koji svako od njih ima, nekome je to ušteda u radnoj snazi, nekome je ogromna ušteda u vodi. Recimo, radili smo studiju slučaja sa kompanijom Delta Agrar, gde smo došli do rezultata da naš sistem štedi na 1 hektaru dovoljno vode, da se 2 evropska domaćinstva čitavu godinu snabdevaju čistom i svežom vodom. Uz tu neku optimizaciju preko senzora. Dok ovi drugi ljudi koji imaju gazdinstva, njima više igra ulogu to što imaće neki bolji prinos zato što rade sve precizno i kompjuterski, ali to što imaju neku slobodu da ne moraju da idu stalno na parcelu da bi pustili vodu, da ne mora da se bude u pola noći i tako dalje. U principu to su neke, da kažem, jako proste stvari koje se mogu lako automatizovati u 21. veku, ali to je tek još u povoju. Da, u povoju. Mislim da su to vrlo korisne stvari. Inovacije u samoj poljoprivredi, u svim tim oblastima. Pre svega, kao što si rekao, pored svih ostalih pogodnosti, imamo i tu vrlo važnu pogodnost ušteda vremena. Dakle, ljudi koji razvijaju određene kulture, verujem da im svakako štedi vreme vaša aplikacija između svih, kažem, tih prethodno pluseva koje daje. Slažem se, zato što uglavnom to su gazdinstva gde nema puno zaposlenih, gde vlasnik mora da u isto vreme i pregovara otkup i da poručuje đubrivo i da organizuje neke radnike koji nešto rade i tako dalje. Ima baš puno operacije koje mora da se urade u toku dana i onda dobro ljudima dođe kad mogu bar neki deo posla da automatizuju koji je realno lako za automatizovati. Još ako imaju neki monitoring pa prate šta rade na terenu, to im je dodatni benefit da onda oni znaju, i ako su negdje pogrešili, mogu da se vrate istorijski da vide šta su pogrešili tad, pa da to ne rade u budućnosti. A poljoprivreda, ja volim da kažem, nije samo kod nas, nego ja sam pričao, bio sam i u Americi, bio sam i u Španiji, Italiji, pričao sam i sa farmerima iz Južnoafričke republike, svugde je to još uvek u začetku. Dakle, naši ljudi, nismo mi sad ne znam nije koliko zaostali u primjeni tih tehnologija, svugde je to tek u nekom začetku i svugde je poljoprivreda neautomatizovana i nije na nekom visokom tehnološkom nivou proizvodnje. Svakako se tome teži, što zbog manjka radne snage, što zbog drugih stvari, ali to je neki trend globalno, ne samo kod nas. Pa dobro, ti ili vi ste onda napravili pravi izbor što se tiče niše u kojoj ste i stvari koje radite. Jeste, ja volim da kažem mi, pošto imamo po sebi tim ljudi koji radi sa mnom na svem ovome i nikad to ne bi mogao da uradim sam. Poljoprivreda je dosta zanimljiva i baš pričam sa kolegama koji su recimo radili u korporacijama, u firmama koje imaju po 1000 zaposlenih, koje rade isto neke elektronske proizvode za BMW, za Audi i tako dalje, ali nigde ne možeš da vidiš tako rezultat svog rada i kad ti nešto napraviš, kad nekom nešto isporučiš, kad vidiš da on srećan što to ima, da mu to nešto olakšava, tako da nama je to isto neki dodatni motiv kad vidiš da to što radi stvarno ima neku korist i primjenu u praksi. To je zanimljivo. Da. Naročito kad je tako dobar feedback od korisnika. Da. Imam jedno zanimljivo pitanje. Mala poljoprivreda je jedna priča koja ne zahteva ovakav detaljan i precizan pristup, ali proizvodnja je jedan drugi nivo u kojoj navodnjavanje i đubrenje mora biti precizno definisano. Neki detalj o tome? Pa da, na primer, postoje neki načini proizvodnje i neke kulture koje ne zahtevaju
da kažem, preciznu količinu đubriva koja se daje biljkama svaki dan i nisu toliko osetljive na količinu vode koje dobijaju. Dok recimo u voćarstvu to jeste slučaj, pogotovo recimo ta borovnica gde nam je najveći broj korisnika, gde se čak nekad gaji u saksijama i vi njoj ako jedan dan ne date količinu vode i đubriva, već posle dan, dva ona počinje da se suši. A vi ste tu uložili 50 ili 100.000 evra po hektar, to su velike investicije, veliki ozbiljni biznisi, gde ako se nešto ne radi kako treba, čitava investicija je ugrožena. Isto tako u tim velikim sistemima gde su stotine hektara u pitanju, teško je ispratiti sve delove voćnjaka. Pa smo recimo imali primere gde na 400 hektara voćnjaka, 20 hektara niko nije posećivao 7 ili 10 dana i došli su tamo posle, 7-8 dana, vidjeli da neki deo na sistemu za navodnjavanje ne radi i jabuke su bile počele da se suše. Dok kad imate monitoring, imate alarme, može to sve da se spreči i da se mnogo brže reaguje, što i jeste cilj čitave ove priče oko tehnologije i aplikacije koje radimo. Da. Znamo da se, na primjer, Smart Watering System montira na postojeći sistem za navodnjavanje. Da li je bitno koji je to sistem? Pa u principu jeste, da. Prvobitno je namenjen za sistem navodnjavanja kap po kap i ako već neko ima postojeći sistem, čitava zamisao je da sve bude modularno, tako da ako neko već ima sistem za navodnjavanje kap po kap, koristi ga neko vreme, ovo je bukvalno jedan samo dodatak koji se za jedan dan montira na postojeći sistem bez nekih prepravki, menjanja sistema, novog sistema i može da se počne koristiti sa aplikacije, da se upravlja i da se radi sve. Znači, sama implementacija je vrlo jednostavna i brza, što je takođe važno naglasiti. Tako je, bude gotovo otprilike za neki jedan dan. A koje sve vrste usluga pružate korisnicima? Pa u principu to je naš osnovni proizvod. Dakle, imamo sistem za navodnjavanje i fertirigaciju i sistem za monitoring useva, koji na osnovu prikupljenih podataka koje šalje na cloud daje neke dnevne preporuke šta treba da se radi. Kada se ta dva sistema objedine, može da se dođe do neke potpune, da kažem, automatizacije u voćnjaku, gde vi kao korisnik podesite samo parametre optimalne za vlažno zemljišta i sistem sam pušta vodu kad, koliko, gde treba. To su neke, da kažem, usluge koje radimo i radimo generalno sisteme za navodnjavanje kap po kap po principu ključ u ruke sa našim partnerima. Sjajno. Da li ste imali neke zahteve mimo vaših ponuda i kako se snalazite u takvim uslovima? Koliko nekada klijenti mogu biti zahtevni, kako vi reagujete u takvim situacijama? Da li ste agilni? Da, to je dobro pitanje. Pa naša neka filozofija od starta je da budemo fokusirani na korisnika i na ono što korisnici koristi i što njima treba. Sad, kad neko iskaže želju za nečim, mi sednemo pa promislimo da li je to stvarno korisno na neki duži rok ili je to samo specifično za tu jednu, da kažem, farmu ili voćnu vrstu. Ispostavilo se da svaki proizvođač, svaki zasad je priča za sebe i svaki treba nešto da ima specifično. Zbog toga smo napravili rješenje tako da bude modularno, kako bi mi mogli da se prilagodimo svakom pojedinačnom zasadu. I tu se trudimo da, baš zbog onog što sam malo pre rekao, dakle to što radimo mora da ima konkretan benefit za tog proizvođača i zbog toga sistem mora biti prilagodljiv svakome od njih, jer svako ima drugačiju filozofiju proizvodnje, drugačiji tip proizvodnje, tehnologiju i tako dalje. Tako da to nekad može biti izazovno, ali opet s druge strane dobro biti tako agilan i otvoren, jer dokle god nešto ubacujemo novo, dokle god inoviramo, mi ostajemo korak ispred konkurencije i dokle god smo fokusirani na tog korisnika i rešavamo njegove probleme, mislim da nam je to velika šansa da pravimo proizvod koji je dobar i koji je u korak sa vremenom i sa onim što se dešava na terenu. Pa da, jedna od odlika bavljanje inovacije je ta agilnost. Kako izgleda trenutno vaš tim saradnika? Pa trenutno ima nas 5, svako ima neki svoj deo posla, neko se bavi developmentom, neko prodajom, neko marketingom i da kažemo, mala smo firma sa nekom tendencijom rasta u nekom narednom periodu, ali trenutno ima nas 5. Dobro, znaš kako se kaže, i ja verujem u to da
nije važno koliko je veliki tim, važno je koji su ljudi u timu i da mali tim sa sjajnim ljudima može takođe da napravi velike stvari, velike promene. Pa slažem se. Veličina tima uopšte nije bitna, bitno je vrednost koju tim stvara i šta je to što se radi. Meni je tako nekad isto, kad sam bio na početku, pa kao čuješ tim 2-3 čoveka nešto radi, pa to kao smešno, firma je bez 20-30 ljudi, to nije firma. Ali početci su mali, početci su teški, ja uvek volim da kažem da treba da budu strpljivi, da ne treba niko da se boji tog početka koji je mali, gde prvo radite vi i još neko s vama nešto sitno, pa onda ide još jedan, drugi, treći. Kako bude rastao posao, tako treba da raste i tim, ali sve mora da bude na nekim zdravim osnovama. Tako je. Iz Novog Sada ste, ali znamo da poslujete i u našem kraju, Takovski Srez, okrug kraj, kako god da ga nazovemo. Da li poslujete na teritoriji cele Srbije, da li poslujete možda i van teritorije Srbije? Možeš li nam nešto više reći o tome? Pa da, u principu radimo u cijeloj Srbiji, imamo postavljene sisteme od Subotice pa do Leposavića na severu Kosmeta i od ove godine imamo i zastupnike u Bosni i Hercegovini i u Hrvatskoj, a u Takovski kraj često dolazimo i rado dolazimo, što zbog Šumadije, što zbog ljudi s kojima sarađujemo, tako da sve pohvale i sve najbolje za vaš kraj. Hvala ti puno. Kako izgleda vaš izlazak na teren? Možeš nešto ukratko o tome? Pa da, evo, ceo proces taj kad neko želi da uzme sistem, prvo se prikupe neke osnovne informacije o tome kakav je sistem, koje su potrebe korisnika, da li treba samo upravljanje, da li treba i neke dodatne stvari. Na osnovu toga mi možemo da damo neku procenu koliko će to da košta, kolika je implementacija i tako dalje. I onda gotovo da uvek treba doći na teren, da se pogleda stanje na parceli i tako dalje i da se u krajnjem slučaju pozna korisnik. I u principu to je to. Nakon tog nekog perioda daje se procena posla, koliko će da traje implementacija u zavisnosti od kompleksnosti sistema i to je otprilike to. Da li planirate rast i na tržište Evropske unije? Pa i možda dalje na globalno. Zašto da ne? Nebo je granica. Nebo je granica. Planiramo. Dosta su nam interesantne, recimo Španija, Italija, Poljska, te neke zemlje koje se bave voćarstvom. Trenutno smo u pregovoru sa investitorima koji bi nam bili strateški partneri u otvaranju tih evropskih tržišta. Neće to biti u nekom skorijem periodu, tipa narednih godinu dana, ali svakako nam je to cilj da se proširimo van granica Srbije. I upravo smo dobili neki grant od Evropske unije koji će nam pomoći da sertifikujemo uređaje za evropsko tržište. Tako da to su neki stvari koraci. To su važne stvari. Pa da, samo je poljoprivreda i agtek generalno dosta spor i nije moguć taj neki, da kažem, eksponencijalni brz rast u par meseci, godina. Pogotovo što imamo taj hardware i te uređaje koji treba to i proizvesti, treba isprogramirati, testirati. Postoje neki procesi, ali opet, kažem, sve u svoje vreme. Ali to nam jeste u nekom, da kažem, daljem planu. Dobro, hvala ti što si podelio sa nama vaše planove. Koliko nam je danas tržište razvijeno, koliko je možda razvijeno u odnosu na prethodnih par godina i koji su potencijali onako za budući razvoj? Da, pa evo, reću ti samo da kad sam pre 4 godine pričao sa ljudima o svemu tome, kako može da se sedi u fotelji, da se navodnjava, kako su reagovali, baš me zanima. Kako može da staviš senzor, pa ništa, manje više te gledaju kao budalu. Znaš, kao šta ćeš... Kao važi, da. Ti ćeš da sediš u Novom Sadu u kancelariji, se baviš poljoprivredom i tako dalje. Naravno, sad šalu na stranu, ko se bavi poljoprivredom mora biti u njivi, ali šta sam teo sad da kažem, šta smo počeli za... A kako je stanje bilo pre par godina, kako je danas, kako će biti? To, da. Prošlost, sadašnjost, budućnost.
to je bila prošlost i ništa, Okay. trebalo je godine provedene na terenu, sati provedeni u pričanju i tako dalje i dobar marketing da se za to čuje i mi smo prošle godine imali rast prihoda od recimo 10 puta i ove godine ćemo isto rasti 5 puta, što je, da kažem, za jedan startup dosta dobro, ako uzmemo u obzir da firme koje su, da kažem, ustavljene na tržištu, odnosno neke postojeće firme rastu 5 do 10% godišnje, mi rastemo 5 puta, to je mnogo veće, tako da tržište je jako malo, tržište Srbije, ali se tržište razvija nekim svojim tokom, nekom svojom brzinom koja nije tako mala. Pre svega zbog toga što nema radne snage, ne samo u Srbiji, nego globalno. To je veliki problem i te tehnologije postaju pristupačne, lake su za korišćenje, farmeri su ljudi koji su, da kažem, naše godište, možda malo stariji, digitalno su pismeni, shvataju benefite svega toga, žele da investiraju u to, tako da tržište je krenulo da raste i tek se očekuje neki eksponencijalni rast agteka kao tržišta, ne samo u Srbiji, nego globalno. Tržište je dosta nekonsolidovano i tek se očekuje za nekih recimo 5 do 10 godina da će biti da će se roditi neke velike firme koji imaju neku dobru poziciju na tržištu, to kažem globalno. Sjajno si ovo sada govorio, uživao sam slušajući. Zanima me, kad već pominjemo ciljne grupe, kako je bilo u toj prvoj fazi marketinga doći do ciljnih grupa u Srbiji? Pa da, to je baš super pitanje. To je u startu, pogotovo kad počnete nešto, a realno nemaš iskustva, ne znaš ništa o tome, ne znaš ni branšu. Ja sam bio u IT-u, u firmi koja se bavi razvojem softvera, kolega isto, u poljoprivredu sam krenuo iz hobija i ti ne poznaješ ni svoju ciljnu grupu, ne poznaješ ni marketing, ni alate, ni ništa i onda onako ideš na sve, manje više. Samo da se čuje, da dobiješ neku pažnju, da nešto vidiš šta će se desiti. Ono što mislim da je jako bitno da se radi je da se radi analitika, odnosno da se prati šta se dešava, kakav je odziv, preko kojih kanala, kako, gde ljudi bolje reaguju, gde ne. Recimo, kad smo mi u firmi pre godinu i pol ili dve razmišljali da otvorimo kao Instagram nalog, ja sam rekao šta će nam Instagram, kakvi crni poljoprivrednici na Instagramu, a mi dobijamo najviše upita na Instagramu zato što su sad svi tamo i to je najpopularnija društvena mreža. Tako da ono što radimo to je da pratimo sad taj marketing koji radimo, vidimo šta daje rezultate, tu usmeravamo pažnju i fokus, jer smo mali tim, nemamo ni resurse, nemamo ni neka velika sredstva sad da mi idemo na televiziju i tako dalje, ali jako je bitno znati ko je ciljna grupa, napraviti tu neku brand personu, znači ko je taj čovjek kojeme se obraćaš, gde se on nalazi, koga sluša, kome veruje, na kojim kanalima je svaki dan, gde prikuplja informacije, komu pomaže u odluci da kupi taj sistem. I onda kroz marketing, ono što mi radimo i što je u ovoj branši, to ne znači da to u nekoj drugoj radi, marketing je tu da napravi svest kod ljudi da to nešto postoji i šta je to. A sve drugo mora da se sedne, da se ode na teren, da se priča s ljudima, da se pokaže kako to radi, da se vidi neki korisnik kako je to primenio, zadovoljni. Zato mi dosta recimo ulažemo u YouTube i te testimonijale korisnika snimamo s njima, jer jednostavno bitno je ljudima uliti poverenje i da vide da neki realni ljudi to koriste i koji su njihova konkretna iskustva. Jer to je, da kažem, mlada je branša i svi mi tu nešto učimo. Usput i mi nismo znali kad smo pravili sistem da će on da uštedi, ne znam ja koliko vode, koliko radne snage, koliko hiljada i desetina hiljada evra po hektaru velikim sistemima na uštedu samo vode i dizela i tako nekih stvari. Ali to su neke stvari koje se uče u hodu. I mi smo, da kažem, za te stvari dosta otvoreni i fleksibilni i to nam korisnici, velika većina to ceni. Kad ste u startu s njima iskreni, kad ste otvoreni, kad znate da neke stvari zajedno učite vi od njih, oni od vas i to je po meni neki ključ. Biti otvoren, biti transparentan, jer ove tehnologije u poljoprivredi, kao što sam već rekao, neće niko da uzme nešto da investira značajan novac, ako nije sigurno da mu to koristi. Ljudi su dosta, da kažem, promišljeni, pametni, planiraju svoje finansije, tako da
biti netransparentan u tako jednoj branši apsolutno nema smisla, jer samo ćete napraviti sebi problem. Tako da... Da, slažem se. Sasvim, ali mislim da sam prenao poruku za marketing. Ovo si odlično pričao. Imate li konkurenciju i kakva je ako je imate? Pa imamo... Verujem da niste jedini na tržištu, pa hajde da vidimo kako se borite sa samom konkurencijom, da li postoji ta borba, pre svega borba u inovacijama, u donošenju nekih novih stvari vezano za sve sfere kojima se bavite. Apsolutno, da konkurenciju nemamo, ne bismo imali ni posao uopšte. A konkurencije ima, uglavnom dolazi iz inostranstva, pre svega iz Sjedinjenih Američkih Država i iz Izraela. Ono kako se borimo, pa u principu kad smo počinjali, bili smo dosta onako nepoznati na tržištu, slab brand, jako je teško kad dođe neko ko ima već, da kažem, ostvarenu poziciju na tržištu, koji radi to nešto u navodnjavanju već 10 godina i kad dođete vi onako novi, golobredi, neiskusni, kako nam kažu ovi, vi tu dođete otvorenog srca i pričate na nešto, znaš, a postoje ljudi koji su u branši mnogo duže i sa tim nam je bilo najteže da se izborimo u tom nekom prvom startu dok nismo dostigli tu kritičnu masu, dok nismo dobili neke značajne reference, neki broj klijenata i dok nismo, da kažem, prošli taj neki inicijalni put. A konkurencija je uvek zdrava i mislim da uvek nas tera da budemo bolji. Treba da bude lojalna konkurencija, to je jako bitno da svi jedne druge, da kažem, teramo da budemo bolji i u usluzi, i u postprodajnoj podršci, i u samom proizvodu, šta on nudi i kako radi. Tako da konkurencije dosta ima i bit će sve više, već vidim da se javljaju i neke slične firme i po regionu i tako dalje. Tako da konkurencije ima. Dobro, sjajno. Hajde sada malo da razgovaramo o našem kraju. Imamo zanimljive informacije za sve naše gledaoce. Možemo reći da je neki pilot projekat nastao baš kod nas, na plantaži Milete iz sela Ozrem, na što smo zaista i mi ponosni. Da li nam možeš nešto više reći o toj saradnji? Pa da, kao što smo rekli i na početku, svaki zasad i svaki proizvođač ima neki svoj tip uzgoja, svoju neku tehnologiju i tako dalje. I konkretno kod njega, što nije redak slučaj, ljudi sade voćnjake u nekim fazama, pa im je jedan deo voćnjaka u jednoj godini roda koji zahtjeva jedan način prihrane, jedan način navodnjavanja. Drugi čak tip može biti neki drugi tip sadnje, jedan je u bankovima, drugi je u saksijama, koji zahtjeva nešto potpuno drugačije. Tako da iz više nekih različitih tankova i više, svaki zasad zahtjeva drugačiji režim prihranjivanja, drugačiju količinu, drugačiji tip đubriva i tako dalje. Tako da je jako bitno njima da mogu da ispoštuju sve ono što biljkama treba i mi smo to bukvalno kod njega radili pilot projekat gde smo mu napravili takav sistem gde on može da bukvalno svaki odvojeni deo zasada radi odvojeno u smislu navodnjavanja i prihrane. I to nije redak slučaj i neki drugi zasadi, drugačija sorta u istom zasadu, ne znam nije da li je borovnica, da li je jabuka, zahtjeva drugu količinu vode, drugi režim prihrane i bukvalno sistem mora da bude takav da može da se prilagodi njemu, da bi ispoštovao to sve što biljci treba, da bi na kraju ona dala najbolji rod, jer to je poenta cijele priče za samog proizvođača. Tako da taj projekat smo radili, mislim, početkom ove godine, nekad tamo, mislim da je bio mart-april. Mileta je isto mlad čovek koji je, ja sam vodio i kolegu gore koji je nakon dana provedenog kod Milete, kad smo se vraćali, ajde, kaže, daj mi njegov broj, hoću ja da sadim borovnicu. Zato što je Mileta toliko zaljubljen u to što radi i vidi se kad neko ušao je do srži samog problema, u sve se razume i vidi se kad neko uđe u nešto iz ljubavi, kad vidi se koliko je posvećen zasadu, koliko ga interesuje sve, kako biljka diše i tako dalje. Tako da sa takvim ljudima je najbolje raditi, jer oni vole to što rade, znaju šta hoće, znaju šta im treba i u startu odmah svima sve jasno. Evo, to meni treba, vi to napravite na taj način i to je to. I on je dosta otvoren i da proba nešto novo, da se malo igramo i da pokušavamo i tako dalje. Tako da saradnja je prošla super i pečenje mi je bilo super kad smo završili posao, tako da
Mileta je super lik. Domaćinski. Kako drugačije? Tako je, da. Sjajno, zaista. Vrlo smo srećni što eto imamo našeg Miletu koji sarađuje sa vama. Iz našeg razgovora sa njim saznali smo veliki broj informacija vezanih za vaš vid saradnje i iskreno veliki niz pohvala upućenih vašem sistemu koji ste implementirali za potrebe njihove plantaže borovnica. Ukratko da objasnimo gledaocima da se radi o primjeni sistema za intenzivnu prihranu i navodnjavanje. Njima je olakšalo rad na plantaži, čak i cifre idu preko 10.000 € uštede jer koriste vaš sistem. Da, to je isto zanimljivo da se kaže. Prvo, hvala Mileti što je rekao tako lepe reči o nama. Nisam znao da su kod njega baš konkretno tolike uštede, ali eto tim bolje, to je još jedna bitna informacija. Kad smo pričali kao koji su problemi koje ima trenutno tu, koji se tiču navodnjavanja i prihranjivanja, on kaže da pogotovo kad je berba i kad su neki intenzivni radovi, tad treba da daje najviše prihrani, kaže bukvalno je jedan čovek tu bio vezan ceo dan, da meša đubriva, da pušta, odvrće, menja, prebacuje sekcije i tako dalje, dok sad i on i drugi ljudi koji rade u njegovom zasadu, da li njegov brat ili ne znam nijako već, mogu sa aplikacije gde god da su da podese sve te iste programe mnogo lakše, a da obavljaju neke druge stvari. A da ne govorimo o tome koliko uticaja to ima na sam rod, kvalitet roda, ako se u pravom momentu isporuči to što biljkama treba. Tako da to je još jedna zanimljiva činjenica. Da. Za to. Da. Saznali smo i da zahtevate povratne informacije od vaših klijenata, jer težite konstantnom usavršavanju, što je zaista fantastično čuti. Pa to je opet vraćam se na ono što sam malo pre isto spominjao, znači nama je jako bitno i od starta se vodimo time da slušamo korisnike na terenu, da vidimo da li to što smo mi napravili koliko je dobro i kako može da se unapravi, da postane što jednostavnije za korišćenje i da im daje što veću korist. Tako da stalno smo s njima u kontaktu i sa njim i sa drugim korisnicima, svako da neku ideju za nešto, mogo bi da promeniš ovo, da radi ovako ili onako, značilo bi mi da imam još to i to. I mi te podatke prikupljamo pa onda donosimo odluku šta će se od toga razvijati u kom momentu. Tako da to je nama jako bitno i nama mnogo olakšava put, da budem potpuno otvoren i iskren. Ne moramo da potrošimo pola godine da nešto pravimo i da skontamo da kad to nekome isporučimo na teren ili prodamo, da to nešto potpuno beskorisno. Ovako pravimo nekim sitnim iteracijama gde onda mi tačno vidimo u kom pravcu treba da idemo, kako da razmišljamo i s njima smo stalno u kontaktu i njihove informacije su na bukvalno zlata vredne. I tako razvijamo proizvod od starta. Ja sam rekao, ja sam po struci diplomirani inženjer elektrotehnike, ovaj kolega je programer, on je završio PMF informatiku i mi nemamo toliko dodira sa poljoprivredom. Tako da to što nam oni kažu, to je nama bukvalno dragoceno. I time se vodimo od starta. Koji su vam planovi za budućnost? Trenutno radimo na razvoju nekih algoritama koji će da koriste mašinsko učenje i trenutne parametre iz polja. Dakle, sa svih tih baznih stanica koje imamo, uvlačit će sve podatke, pratit će faze biljke, potrebe za vodom dnevne i tako dalje i davat će dnevne preporuke za navodnjavanje, što će biti još jedan korak dalje na osnovu svu ovu automatizaciju i ostalo, već će naš softver postati neki vid savjetnika za navodnjavanje. Moće znači da tačno kaže danas treba da se da toliko i toliko vode u toj sekciji ili tipu zasada. Dakle, to je neki sledeći korak i gledamo da probamo da plasiramo proizvod van tržišta Srbije. Dobro, dobri su vam planovi i razvoj proizvoda i planovi za proširenje tržišta. Da, s tim što to proširenje u ovom momentu nije realno bez neke eksterne investicije od nekog venture capital fonda ili tako nekoga. Za sad ovde smo, da kažem, profitabilni, rastemo organski u Srbiji i regionu koliko možemo, ali za bilo kakav dalji vid izlaska na neka druga tržišta nije realno da se to desi bez neke značajnije investicije. Da. I to baš što kažeš, trebalo bi naglasiti značajnije investicije.
Da, značajnije u smislu par miliona evra. A to. Da biste mogli sve da pokrijete. Tako je. Ok. U čemu nalaziš inspiraciju za rad, ali i napredak? Dobro pitanje. Da, razmisli polako, ne moraš odmah da odgovoriš. Da. Pa ne znam, nekako me uvek me ohrabri kad vidim da to što uradimo, da su ljudi zadovoljni tim, da to njima nešto, da im olakšava posao, da im šta god, donosi uštedu od x hiljada evra ili šta god, ali nekako mi je to kad vidim da proizvod koji sam ja napravio sa svojim timom na kom mi radimo, koji smo razvili od nule, ima veliko interesovanje i na tržištu i da to ljudima koristi, to je nešto što me onako gura napred. Pored svog ovog dela oko organizacije posla, firme, učenja, konstantnog učenja o svemu, to isto možda sad bi mogao to da kažem, da svaki dan se nešto novo uči i sad čini mi se kako sam stariji, sve mi teže padaju te neke stvari kad skontam u suštini koliko sam, mogu reći slobodno, glup i koliko ću umreti glup, jer toliko stvari ima koje treba čovjek da nauči, pogotovo o menadžmentu, vođenju firme, pogotovo kad počne to da rasti, kad krene u nekom pravcu, o marginama, o finansijama, o budžetima. A realno, nas to u školama niko ne uči, ja sam kao inženjer počeo da se bavim time, pa onda prvi par poslova radiš, pa ti kad dođeš da podvučeš crtu, ti si u debelom minusu. Tako da to su stvari koje se uče na teži način i to je jedna stvar koju bi gde god mogu da kažem, to bi rekao da treba neko naše ljude da uči upravljanju financijama, upravljanju novcem, preduzetništvu generalno. Mislim da nam je to veliki minus našeg obrazovnog sistema. Mi smo kao inženjeri super, imamo super znanja, imamo sve, ali u tom nekom, da kažem, biznis svetu, tu smo dosta tanki. Bar sam ja bio iz nekog mog iskustva. Kroz moje školovanje nikome to nikad nije učio, a tek sam sad vidio koliko je to ključan deo posla, jer ako vam financije nisu zdrave u poslu, džaba sve, džaba super proizvod, džaba 10 mileta prezadovoljnih i tako dalje, ali ako taj posao nije održiv i ako nema neki rast, onda bukvalno džaba sve. Da. I to je neko, da kažem, to konstantno učenje i konstantno usavršavanje i ti ljudi na terenu. Dosta mi se sviđa što posao nije samo kancelarijski, nego i terenski. Odeš na teren pa upoznaš te ljude, pa sedneš s njima, pa te vodi na ručak, pa se ispi, pa se upoznate, pa se sprijateljite, pa kad ti treba neka slika za blog, ti pozoveš Miletu, pošalji mi kako si u proleće štitio voćnjak od mraza, pa ti on pošalje i tako. Da, stvara se tu dosta prisniji odnos kada uporedimo druge vrste biznisa. Da, definitivno. Da. Dobro, za kraj posljednje pitanje, onako zanimljivo, koje imamo u svakom podcastu, savjet nekom mladom startup timu koji tek počinje. Koje bi ti savjet onako dao? Sada iz tvog već onako dobrog iskustva. Da, pa iskustvo mi je, da kažem, ajde, skromno, nije baš tako značajno, ali opet da se fokusiraju na korisnike, da slušaju korisnike i da ih drže ovako kao malo vode na dlanu, bar te prve korisnike, jer iz njih mogu puno toga da nauče i o svom proizvodu i dosta je bitno po meni da se ljudi ne zanesu i da se puno ne zaljube u svoju ideju, nego da budu realni, da budu trezveni u donošenju odluka, u razvoju posla. Dosta je bitno da se dobro istraži tržište, što ja opet na početku nisam uradio, nek sam tek posle kroz neke inkubatore, kroz neke akceleratore naučio kako se to uopšte radi. To je jedan od najvažnijih koraka, izvini što te prekidam, istraživanje tržišta. Jedan od najvažnijih koraka koji mnogi preskoče ili ga ne urade onako kako bi trebalo i kasnije snose posledice u razvoju biznisa. Tako je. A to je po meni ključna stvar, da se istraži, da se vidi koliko je tržište, koliki je potencijal, gde je tu vaše mesto. Jako je bitno dobro istražiti konkurenciju, da se svaki od konkurenta zna bukvalno šta sve nudi, kako radi, koja mu je dobra strana, koja mu je loša strana i da vidiš ti gde je tvoja konkretna prednost. Jer ako ti ćeš da radiš isti proizvod za nešto manje novca, ko može da ponudi neko drugi, ti ćeš se teško probiti. Mora ponudiš nešto mnogo više
u odnosu na ono što već postoji na tržištu, da neki novi problem rešiš, možda na drugi način. Ne mora to biti neka inovativna tehnologija, nećemo sad ponovo da izmišljamo struju, možemo možda napravimo nešto malo bolje, efikasnije. Ali to je onako dosta bitno i u principu to je to. Znači, treba biti... Ja sam dosta po prirodi analitičan i sve od starta pratim. I korisnike, i marketing, i financije, i to sve. I to je isto dosta bitno, da se prate te neke metrike i na sajtu koliko imamo posjeta i gde ljudi klikću na blog i ovo. Te stvari su po meni dosta bitne da se u startu postave, jer možemo iz toga mnogo toga da naučimo i da sebi uštedimo dosta vremena. Ako znamo koje podatke da gledamo i šta nam oni govore. To je dosta bitno. Tako je. Lazare, onako iskreno, hvala ti na večerašnjem razgovoru. Ja sam uživao u ovoj zanimljivoj priči. Po prvi put u našem podcastu imamo startup poput vašeg. Mislim da će značiti iskreno mnogim ljudima koji ne znaju za vaš startup, a saznaće kroz ovaj podcast šta to raditi, koliko može da im pomogne vaše rešenje. Tako da se iskreno radujem što će dosta ljudi, dosta poljoprivrednika saznati i pre svega radujem se što će saznati takođe i ljudi iz našeg kraja, ali i iz cele Srbije, pa zašto da ne i ljudi sa Balkana. Eto, to mi je onako iskrena želja da se sazna, jer zaista sjajnu stvar radite, a ja sam uživao u razgovoru sa tobom, jer si ti zaista to lepo objasnio na jedan razumljiv način svima, pa čak i onima koji i nisu u oblasti inovacija, startupa, mašinskog učenja, veštačke inteligencije, svih tih stvari, zanimljivih stvari, inovativnih, ti si razjasnio, jel te, zaista sjajno večeras. Drago mi je da je tako i hvala i tebi cijeloj ekipi što ste me uopšte pozvali. Razgovor je bio jako prijatan i nisam odavno pričao ovako u nekom podcastu i baš mi je bilo prijatno i fino i hvala na prilici uopšte da pričamo i da možda nekome nešto i pomognemo sa ovim našim iskustvima. Ako ikako možemo. Jer mislim da je dosta bitno da ljudi koji su u preduzetništvu da se povezuju, da slušaju ovako neke priče, jer meni je dosta značilo kad imam neke probleme u svom poslu svakodnevno, hoću da ne kažem šta, da čujem neke ljude koji su imali te iste probleme samo možda pre 10 godina kad su počinjali neke stvari. To je vrlo, izviniš da prekidam, to je vrlo važna stvar. Dakle, mi u svojim problemima imamo taj, što se kaže, živimo u balonu jednom i mislimo da je sve nerešivo, a u suštini kad se umrežiš sa ljudima i kada shvatiš da je već neko prošao te korake i da postoje rešenja i da nije to smak sveta, mnogo je lakše, mnogo je bolje. Zaista. To je to, bukvalno to. I mnogo ti bude lakše i jedan razgovor sa nekim ili jedan pogled na ovakav podcast možete štediti 2 meseca nerviranja i ne znam koliko vremena nečega. Tako da to je dosta bitno i to opet mislim da kod nas fali i s tim je svaka vam čast što vi radite ovako nešto. Hvala ti. I mislim da što više ljudi treba da se povezuje i tako da se priča o realnim problemima, da ne pričamo svi samo bajke i ne znam nija neke, tako da pričamo o realnim stvarima koje se dešavaju. To je poenta svega ovoga po meni. Tačno, slažemo se. Hvala ti još jednom, zaista. Na kraju zahvalit ću se i svima vama koji ste došli do ovog dela podcasta. Šta bih vam rekao na kraju, kao i uvek, pratite našeg gosta na društvenim mrežama, pratite Smart Watering Solutions na društvenim mrežama, informišite se dodatno, koliko smo čuli večeras imaju i sadržaje na YouTube-u, verujem da su zanimljivi, pa ispratite i to. Naravno, Impuls centar ispratite na mrežama, sve linkove imat ćete u opisu profila.
bez obzira na kojoj platformi gledali ili slušali, pošto radimo podcast u audio formatu, tako da to bi bilo to za danas. Lazare, hvala ti puno još jednom, a mi se vidimo za 7 dana kada nam u goste dolazi još jedan sjajan startup. Doviđenja!